Decembarsko jutro, tmurno, pravo vreme za rad na motoru. Ovo je RT 1200 iz 2005-6. godine, ne znam tačno. Radimo kompletan servis i zamenu merne trake u rezervoaru koja je neispravna i ne pokazuje nivo goriva kako treba. Prvo što mu radim, to je skidanje sedišta. Evo ga, ima i grejače. To treba da se vodi računa da polako podižete sedište, jer neki modeli imaju grejače, a neki ne. I pri povlačenju možete da otkinete kabel, tako da uvek vodite računa. Ovdje imamo brze spojke za gorivo, odušak, ovdje je konektor za mernu traku i ovdje je konektor za benzinsku pumpu koja se konektuje u ovaj kontroler benzinske pumpe i sve sam to raskačio da bi mogao da skinem rezervoar. Sad kad sam odvrnuo ove šrafove koje drže rezervoar i skinuo onu plastičnu usisnu granu koja ide prema filteru, mogu da skinem rezervoar. Da vidim sada koliko ima goriva. Dobro, nema puno. Sad kad sam skinuo rezervoar, moram da istočim svo gorivo iz njega da bi mogao da izvadim mernu traku i da je kalibrišem. A pre toga ispustit ću mu sva ulja. Dok se to cedi, ja ću da istočim ono gorivo koje je ostalo u rezervoaru. Da bi zamenio ulje u diferencijalu i da bi podmazao kardan, moram prvo da skinem auspuh i točak. Na senzoru nema opiljaka, to znači da je diferencijal dobar. Obično kad ima puno opiljaka, oni se zalepe na ABS senzor i to je jedan od pokazatelja da je obično otišao ovaj ovde veliki ležaj na diferencijalu.
će sve da se opere, očisti i vrati na svoje mesto. Nakon što je podmazano i pregledano. Skidam prednju deklu, jer moram da mu radim ventile, pa na taj način mu okrećem radilicu. Tako što idem preko one velike matice koja drži remenicu. A ujedno i da mu promenim PK kaiš. PK kaiš je iz 2022. godine. To znači da on može da ide još. Nije mu vreme za zamenu. Sad mu skidam ove plastične zaštite koje idu pred ventil dekli, da bi mogao da skinem deklu i kasnije da mu naštuvam ventile. Uradio sam sve pripremne radove za početak radova. Znači, poskidao sam sve što je trebalo da se skine. Nek se on sada lepo iscedi, što se tiče ulja, a zatim ću početi da ga radim. Sada ću da skinem ovu ovde flanšnu, da je odvrnem, da bi skinuo pumpu za gorivo i da bi zatim zamenio onu mernu traku. A pre toga moram da istočim svo gorivo iz rezervoara. Evo, ovo je konektor za mernu traku. Moram da istočim sad svo ovo gorivo. Namestio sam novu mernu traku i sada ću da je uvučem ovde kroz ovaj otvor. I ona ima svoje ležište gde dole takođe ulazi. Moram da provučem i ovo crevo. To je crevo za odvod vode ili goriva ako malo prelijete. Da mi se ne bi sada ovo sve pomeralo, ja ću da stavim i čep rezervoara.
Stavio sam ovu novu gumicu ovde. Evo nam ga napajanje za mernu traku, a ovde je crevo oduška. Prvo ću da navučem ovu šelnicu. Uzimam pumpu goriva. Ovo navlačim tu. Crevo je stegnuto. Merna traka ukonektovana i sad lagano moram to da spustim. On ima ovde na ovom belom delu i na ovom crnom delu tačno oznaku gde mora da upadne. Tu moram pažljivo da odradim da mi ne bi ona gumica uletela unutra. Zato je treba podmazati. Evo ga. Lepo je leglo. To je to. Rezervoar je spreman za montažu. To ću uraditi kasnije kada budem odradio ostale stvari i kad ga budem ovde konektovao sa instalacijom, onda ću da uradim kalibraciju merne trake. Jer kao što sam rekao, ona mora da se radi na suvom kad je rezervoar prazan i kad nema goriva. Sada, pošto se sve dobro iscedilo od ulja, sad ću polako da zavrcem sve što je sa donje strane. Ovde moram da operem ovaj deo gde je uljni filter. Pošto sam ja čovjek u godinama, ja sam sebi napravio, kad radim motore, check listu. I tu upisujem, odnosno lupim samo krstić, ono što sam zategao ili odradio. Filter ulja 11 Nm. Čep za ispuštanje ulja iz menjača. On se steže na 30 Nm. Koliko znam, u menjač motora ovog godišta ide 900 ml ulja, ali sad ću to da proverim. Prema njegovom broju šasije ukucao sam ovde u program i tako i piše. Osim u menjače konstrukcije od januara 2008. ide 700 ml. Čep u koji se sipa uljem za menjač isto se steže na 30 Nm. Došli su i ventili na red. Stavio sam klip u gornju mrtvu tačku da bi mogao da ih naštelujem. A to radim tako što imam jedan najobičniji drveni tipl koji koriste stolari, onaj što se secka, gurnem ovde kroz otvor gde se uvrće svećica i onda okrećem radilicu. Ajde da vidimo kakvi su ventili. Evo, ovi izduvni su labavi. Evo ga, ovaj gornji je isto labav. Sad ćemo to da naštelujemo. Inače, da bi se štelovali ventili, mora da se koriste 4 špijuna odjednom. Ne šteluje se jedan po jedan. To bi bilo to.
Sad uzimam kilo ključ i stežem na 8 Nm. Ova strana leva je završena, sada ću da pređem na drugu stranu. Procedura je identična ovoj. Ventili su naštelovani, sad je došao red da se stave ventil dekle. Obavezno ovde stavite ovaj gumeni dihtung. Nikako ga nemojte ostavljati tamo i vraćati deklo. Ventil dekla se steže na 10 Nm. Istu proceduru ću uraditi i sa druge strane. Svećice se stežu na 20 Nm. To su ove NGK DCPR 8 EKC. Vraćam bobinu sad kad sam uvrnuo svećice. Ovo je jedan od najprljavijih poslova na motoru. Ovaj diferencijal mi se sviđa zato što je njemu čep za ispuštanje ulja ovde, pozadi dođe. Tako da svaki put kad menjate ulje, vi morate da ga raskačite ovde i da razdvojite od kardana. Tako da ćete uvek sve to oprati, očistiti i podmazati. Sada kada sam sve ovo očistio, oprao manžetnu, pregledao je, nema nigde nikakvih pukotina. Podmazujem ove nuteve na kardanu i diferencijalu. Manžetnu mažem ovde i ovde sa ovom mašću. Stavljam je dole prvo na diferencijal. Tako. A sada evo ga, diferencijal je legao. Manžetna je legla i to je to. Ovaj čep na diferencijalu se zateže 20 Nm. Ovaj vijak koji dolazi ovde se steže na 42 Nm i stavlja se Loctite. U diferencijal ide 180 ml ulja. Točak 60 Nm. Prva je ozračena. Moram da dolijem ovde tečnosti. Sad prelazim na drugu.
Sad za to imam drugi ključ koji je malo savijan. Evo, urađena je druga. Prelazim na treću. Dolivam tečnost. Sada se opet vraćam na prvu. Evo ga, ponovo urađena prva, bistra kočiona tečnost izlazi i ozračivanje prednje kočione tečnosti je gotovo, ali ovog dela ovde. Kasnije radimo onaj deo prema točku. Koristim sada ovaj alat da pločice raširim da bi isterao svu kočionu tečnost koja se nalazi ovde u zadnjoj kandži. Ja ću vam sada pokazati proceduru kako se radi to na zadnjoj, pa da opet ne bi sve to dugo trajalo. Procedura je ista, znači zadnja, prednja kočnica, procedura je identična. Da bi ozračio sada ovaj drugi deo od ove jedinice do kandže, moram da mu dam kontakt. Sipao sam kočionu tečnost ovde. Sad ću da odvrnem sisicu na zadnjoj kandži, stisnem pedalu i gledam kako ovde opada. Kad dođe do dna, procedura je završena. To je to. Sad ista takva procedura se radi i na prednjim kočnicama. Samo za levi i za desni disk. Zadnja kandža je stegnuta na 28 Nm. Završio sam kočionu tečnost i prednju i zadnju kočnicu sam odradio. Stavio sam nov filter vazduha i prednje kandže sam stegao na 30 Nm. Rezervoar je lagan, prazan i spreman da se vrati na svoje mesto. Sada ću da stavim ove šrafove koje drže rezervoar, da spojim creva goriva, da stavim ove džekove benzinske pumpe, džek merne trake goriva i onda ću da uradim kalibraciju merne trake. Evo sada ću da mu uradim kalibraciju, to će malo potrajati. Evo ga, kaže da je kalibracija završena uspešno. Evo ga, i naštelovan je. Bio je raštelovan na visokim obrtajima. Merna traka je kalibrisana i proradila je. Ostalo je još samo da stavim oklope i motor je završen, može da se vozi.
Završen je još jedan motor. Vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Do tada, pozdrav!